Životni moto mog današnjeg gosta je kako spremaš za sebe, tako spremaj i za gosta. Pogađate, u pitanju je profesionalni kuvar koji za nas danas sprema gurmanski svinjski vrat i laskare u pikantnoj salsi. Kako sve to izgleda, gledamo upravo sada. Današnji gost emisije Gastro Maestro je profesionalni kuvar Stefan Nikolić iz restorana Baštino u Beogradu. Tako. Dobar dan, Stefane, dobrodošao. Dobar dan. U Gastro Maestro. Bolje pa ti si pravi Gastro Maestro, ali tako? Ti si profesionalni kuvar koliko već? 15 godina. Odakle si? Iz Prokuplja. Iz Prokuplja, iz Donje Trnave. Tako je, Donje Trnave, sela kod Prokuplja. Dobro, danas je odlučio da nam pripremaš u stvari neke gurmanske specijalitete. Pa tako i prvi recept kaže da nam pripremaš u stvari... Gurmanski svinjski vrat. Gurmanski svinjski vrat. Šta je ovo? Da vas podsjetim malo na južni deo. Na južni deo. Jaku hranu, kao što kažu. A dobro, a šta je ono od jake hrane što pripremaš, što najviše voliš da spremaš? Prebranac. Prebranac? Tako je. Znači, ona, klasične srpske specijalitete. Jesu prebranac, naši... podvarak, sarma, punjene paprike. Aha. Jesu naši ljudi navikli sad, pošto sad kao modernizuje se kuhinja i tako, znaš. Ja, recimo, lično uvek se vraćam na srpsku kuhinju, nekako mi je najdraža, ta tradicionalna kuhinja. Kako ljudi sada reaguju na te moderne tekovine gastronomije? Jel prihvataju to olako ili se ipak vraćaju srpskoj hrani? Pa kako ko, ali u zavisnosti, mi smo imali isto par situacija ovde. Dođu gosti, konobar ponudi ono moderno, daj ti meni 10 ćevapa. 10 ćevapa s lukom. Pa naravno, to je uvek tako. I kad odemo u inostranstvo, ja nekako idem za ćevapđinicama. Tako je, tako je. Mislim, ne možemo od naših korena, a i dobri su nam koreni. Tako je, tako je. Šta im fali? Ovde imamo nekoliko namirnica, je li tako? Tako je. Za gurmanski svinjski vrat koji je prvi recept. Tako je. Dobro, šta imamo sve ovde? Imamo svinjski vrat, slanina slice, mirođija, kačkavalj, kruška, beli luk, peršun, celer, krompir, parmezan, šunka i puter. Tako, ovo je neutralna pavlaka, ali to ćemo na kraju da uradimo pecorino sos jedan. Pecorino sos. Dobro, dobro. Ja predlažem da mi polako krenemo da pripremamo sve. Pretpostavljam da treba da ti zagrejem u stvari ovaj grill tiganj, je li tako, na početku samom. Inače, ovo se završava na grill tiganju ili može da ide čak negde i u rernu pa da se završi na ti... Kako to? Na grill tiganju. Samo na grill tiganju, je li tako? Treba će samo malo vremena, ali to je ta poenta da ne ide u rerni, nego na grill tiganju. I ono što je specifično kod ovog recepta, mislim kod ovog jela, jeste da ide u ovoj foliji. Aha, dobro, znači motamo u rolnicu, da? Zašto u foliji? Da bi dobilo meso mekoću. Da bi zadržalo sočnost u stvari. Tako je, u foliji se stavlja puter i onda se ti sokovi spajaju i tako bude to sočno, baš... Jasno, jasno, jer kad bi stavio u rernu, možda bi bilo malo izgubilo sočnost i suvo. Bilo bi suvo, da, generalno jeste. A svinjetini ipak treba malo više vremena nego, recimo, bifteku da se priprema. Ja ću ti prepustiti ovaj deo kuhinje i možemo polako da krenemo da pripremamo u stvari i tu svinjetinu. Uzet ćemo za početak ovaj svinjski vrat. Dobro. E sad, što se tiče ovog izbora mesa, mi smo sad uzeli svinjetinu, ali da li postoji mogućnost da radimo i sa nekim drugim mesom? Pa može da se sprema sa piletinom, sa biftekom čak može. Da, a ostaju sve ove namirnice koje su ovde na... Znači, može da se promeni vrsta mesa, znači može da se stavi piletina, može da se stavi biftek, junetina, šta god, odresti neki i tako. Ali ono što je jako važno jeste u ovoj foliji. Odlično, ajde radimo. Sad ćemo da uzemo... da ga razbijemo malo, pogotovo što on ima žile u sebi ovde malo. Jest. I to je poenta kod vrata. Jer da se ne stavlja direktno, nego da se spremi na ovaj način, bar zbog tih žila, tako.
Jasno, vrat je prilično žilov, da, a kao drugi recept ćemo pripremati i laska rep. Tako je. Takođe deo svinjskog mesa i to je potpuno drugačiji, je li tako? Tako je, tako je, tako. I pogotovo zbog toga što je laska rep suv. Aha. Dobro. Znači, nema unutra masnoće i tako dalje, ali kod vrate priče drugače. Ovo će biti jedna velika rolica, jel da? Tako je. Što znači da mi smo uzeli dve manje šnicle i sad ih spajaš zajedno i lupaš ih zajedno. Da ispadne kao porcija. Da ispadne jedna velika. Jedna velika, to. Dobro. Jel začinjavaš možda sojo biber? Obavezno, sojo biber. Stavljaš sa strane. Dobro, evo ga, izvolite. Ali dobro, naći ćemo sad. Evo ga. Eto, izvolite. I kao punjenje koristiš u stvari? Šunku i krčkavalj. Rendani krčkavalj. Rendani krčkavalj. Tako je. To ćemo sada uradimo sve. Dobro. Evo, ja ću ovde da... Ono što je jako bitno kod ovog jela, stavlja se cela šunka, celi slajs. Aha. Tako je, ovako. Ja ću samo da nađem rende negde ovde. Evo ih rende. A tu je. Odlično, sve je tu, sve si se snašao. Tako je, tako je. Kao kod kuće. I ja volim, na primjer, kad spremam za sebe, kao i za gosta, da stavim, mislim, ono, da stavim da bude sočnije unutra. Dobro. Da ima što više, na primjer, šunke, krčkavalja. Nadeva. Nadeva, tako. Da bude fino. Dobro. Sad ćemo da uzmemo da izrendamo krčkavalj. Izvolite, zovu te gavra, jel tako? Gavra. Što te zovu gavra? Od malena. Od malena, jel da? Tako je. Kakav je bio život u Donjoj Trnavi? Život je bio seoski. Idiličan, seoski idiličan. A onda sam došao u divlji Beograd. Ali onda sam došao ovde da pokažem te neke specijalitete. I makom se gosti iznenade tako kad spremim nešto što su naše babe spremale. A da, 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 da. Na primjer, ono jeste da se mi po profesiji bavimo da mora tako da bude, ali ima, na primjer, načina ono kao što su spremale naše babe. I onda sve onako na njihov način. Jasno. Poseban, što kažu. Jel stavljamo još nešto tu? Ništa više ne stavljamo. Sad uzemo... E sad, ovo mi je bitno što si uradio. Dakle, sa strane si stavio u stvari da ne bi iscurilo tako nešto. Tako je, to je jako isto. Sa jedne i sa druge strane i sad praviš u stvari rolnicu od svega toga. Tako je. Dobro. I imaš onu foru kao da malo podvučeš, jel te postavljam ili... Ali to ćemo ovako da uradimo, ali to će da pokrije slanina, što je jako bitno. Odlično. Baš zbog toga se stavlja slanina, zbog ovih pukotina. Aha, aha. Jer brat ne može sad sam po sebi da... Ne može da zadrži sve to, ali zato slaninica može. Slaninica uvek može. Slaninica uvek može. E sad, interesantan je način u stvari zašto ih preklapaš jednu do druge. Tako je. A to je da... Da ne bi došlo do pucanja. Ne bi došlo do pucanja i da bi u stvari celu... I da bi nadev ostao unutra. Tako je. I onda je na taj način cijela rolnica u stvari osigurana. Tako je. I to posle kada se iseče na taljatu dobije onako oblik. Da. Šta je taljata za one koji ne znaju? Taljata je meso kada se iseče na parčiće. Na parčiće onako da bude... Tako je. Da vidimo presek rolnice. Tako, na primjer, može biftek, piletina, sve na taljati lepo da se iseče, odnosno da se vidi što bolje preglednost tijela. Dobro, jasno, jasno. Koliko stavljamo toga svega? Pa stavljamo koliko je ovo sad. Evo, ovo je dosta. Ovo je super. To je to. Kao da sam znao. Kao da si znao. I mislim da će ti trebati i ova... Folija, tako je. Alufolija. Ostavit ću ti je ovde. Reci mi, da li na tiganj stavljaš nešto ulja? Ulja obavezno malo. Ulja obavezno, ja ću već zagrejati ulje da čeka spremno ovaj gurmanski svinjski rast. Ono što je bitno ovde kod folije. Dobro. Kad se stavi puter sad ovako malo, ali samo se premaže ovako folije. Da bude sočnije, pretpostavljam, i da ne izgubi svoje sokove. Eto, to su te... Male tajne. Male tajne velikih majstva. Velikog gavre. Velikog gavre. I ono što je bitno, stavi se malo peršu. Dobro. I isto, dakle, ne stavlja se u rolnicu, nego se stavlja... Unutra. U stvari, na foliju. To je ono što sam pričao na samom početku, da primi sokove. Jasno, jasno, jasno. Vidi kako lepo izgleda. Tako je. Boga mi će to da bude fantastično. Nemoj da mi padne to. Ne. Ode mast u propast. Ode mi gurmanski vrat. I to je to. Hoćeš da isečemo nožem? Može. Hvala. Drži samo. I onda se zatvori ovako. Kao bombonica u stvari. Tako je. Dobro. I možemo sad da stavimo. I sad stavljamo u stvari da se isečemo. Ali ono što je jako bitno, da se ovde zatvori, da ne bi izašli ukusi.
Jasno. Sočnost. Znači sad je skroz zapakovana i može da ide u stvari na grill tiganj gde ima ulja. Mi ćemo za to vreme da spremamo prilog. Dobro, dok se ovo peče. Možeš da staviš ovo da se ispeče lepo. Lagano da se peče sa jedne i sa druge strane, to jest sa svih strana, a krećemo na prilog. E sad, prilog će biti pire, ali ne klasičan pire krompir, nego pomešamo pire i celer. Dobro, ovde imamo kuvani celer, ovde imamo kuvani krompir. Tako je. Već smo ti ga unapred skuvali. Mi ćemo da sad to stavimo ovde. Dobro. To je prilog, a kasnije ide i pecorino sos, je li tako? To ćemo preko. Znači, kada se sve servira lepo na tanjiru, preko to je završnica, sos s pecorino. Dobro. Ovo je sada klasični pire, je li tako? Samo što je sa malo izmenjenim sastojcima. Tako je. Dodali smo celera. Da. I... Šta je bitno kod pire krompira, recimo, da ne bude onako gumenast? Znaš da onda bude onako baš gumenast kad ga previše premutimo i tako dalje? Kako da izbegnemo to? Pa možemo da izbegnemo da stavimo više mleka ili neutralne pavlake može čak da se stavi umjesto mleka. Jasno. Da, i ono što je jako bitno da nema grudvice u sebi. Da bude što kremastiji, to ja volim da kažem. Da, jasno, jasno. Dobro. Stavit ćemo malo neutralne. Malo neutralne, da vidim da li ti ovo radi. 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 Kao zmaj. Hoćeš ja? Može. Ajde. I ništa, sad samo mutimo. Tako. Dobro. Jel dodaješ još nešto ovde? Mirođije, peršuna. Možeš polako da pripremaš. Ja volim ovako dosta začina da stavim, dosta sveže. Šta inače stavljaš od svih začina? Ja, na primjer, kako lepo miriše sad. Stavljam mirođiju, peršun, beli luk. I bosiljak volimo. I bosiljak. Tako je. Jer ja, na primjer, začine sveže baš volimo. To, na primjer, hrani baš daje dobar ukus. Dobro. Od koga si naučio kuvanje? Od babe. Ala, miriše. Od bake, pa da, svi smo od bake nekako pokupili. Jel, hoćeš da umešam sad ovo? Može, može i to isto. I dalje, jel tako sa ovim? Da bude da se dobije kremastije. I evo ga. E, to je tačno. To je otprilike to. Da. Nećemo ga više mučiti. Jel tako? Dobro. Evo, ruke da operem. E sad, reci mi šta je sledeće što radimo. Kruška nam treba za? Za dekoraciju. Samo za dekoraciju. Dakle, mi smo u principu priveli kraju ovo jelo. Treba sada da završimo ovo na tiganju. Ovo se završi na tiganju. Tiganju, jel tako? Sa svih strana. Da se ispeče lepo. Za to vreme se spremi pire koje smo već spremili. Dobro. I spremimo krušku za dekoraciju. Krušku za dekoraciju, a pecorino sos ćemo na samom kraju. Ništa. Ja predlažem odmah da sada idemo na jednu malu pauzu, da sačekamo u stvari da se sve ovo lepo ispeče, da kasnije pripremimo i pecorino sos i da se malo igramo sa gavrom. Stefan Nikolić, profesionalni kuvar, danas proba pet namirnica zavezanih očiju. Naša stara igrica, gastro pogađalice, si spreman, Stefane? Jes, samo što ništa ne vidim. Što ne vidiš, tako i treba. Aj sad šta ćeš, hoćeš nešto prvo lepo ili nešto manje lepo? Može nešto manje lepo prvo. Nešto manje lepo? Pošto ide ono nešto manje lepo, pa onda lepo. A znaš šta? Nisam siguran baš da ćeš imati ovo drugo, ali mislim, aj probat ćemo. Probat ćemo da vidimo. Daj mi ruku kojom jedeš. E, ovo ti je kašikica. Dobro. I, okej, sad probaj da pogodiš usta. To je to, ja držim da ne ispravljaš u košulju, sve je u redu. Šta je ovo, gavro? Na šta liči? Kakvog je ukusa? Kiselo. Kiselo, ali šta je? Kao sirće nešto. Sirće, možda ima i sirćeta, ali je neki sos, jedan poseban sos koji ide recimo i u neke koktele. Vrlo intenzivnog ukusa. Balzamiko. Nije balzamiko, nego je jedan sos koji se zove na slovo V. Vo. Vo. Vo.
Worcester. Worcester sos. Skoro pa si pogodio. Ajmo druga namirnica da vidimo da će ti bolje. Može sad nešto lepo. Sad je nešto prelepo, sad je nešto iz tvog kraja. Ajde. Ajde da vidimo ovo. Šta je ovo? Ovo bi trebao da pogodiš. Isprve. Oj, oj. Šta je? Svinjska masa. Tako je, svinjska masa. Ajmo dalje, daj mi ruku opet. Sad zahvatiš ovo ovde unutra. Kako? Ovde unutra zahvatiš. I pogodiš mi šta je ovo. Može da se jede, najnormalnije, sve je u redu. Ti si baš zahvatio. Šta je to, gavro crni? Neki začin. Nije začin, nego je... Nešto što... Nešto što se stavlja kao ukras na, recimo, torte. Može na neke presne specijalitete, slatke. Nana. Oj, slane. Nije nana, nego je nešto sa livada, vrlo šareno, vrlo... Maslačak. Ne, ali... Blizu sam, a. Putu blizu si, u pitanju je sve... Če! Cveće. Jeste, ima cveće. Dobro, ajmo sad... Može nešto lepo. Evo ti lepo. Evo ti jedan kolačić će sad da bude. Super kolačić. Gledaj sad ovo, gavro. Ovo je super, stvarno. Ovo je baš fin kolačić. Ovo je slano. Pa slani kolačić. Ovo je slanom. Šta je to, gavro? Slan kolač. Nije, gavro. Šta bi mogao? Hoćeš vodu? Može vode. Može vode, može vode. Evo ga, šta je to, šta bi to trebalo da bude? Nešto što ima dosta soli. Nešto, šta recimo? To je jedan začin koji se stavlja gde? Začin C. Ha, skoro pa je taj začin, ali je u kocki. Aha. Kocka za supu. Aj, jo. Sad ću da se pretvorim u supu. I peta namirnica. Evo ga, ovo je jednostavna namirnica, ovo ćeš pogoditi. Šta je ovo? Za doručak se jede, jedu ga konji, do duše najviše. Ovsene. Ovsene paholjice. Svaka čast, možeš da skloniš. Aj, aj. Kako je bilo, gavro? Gadno. Gadno. I nastavljamo da radimo prvi recept. Gurmanski svinjski vrat je u pitanju. Gavra je preživao ovu kocku supe. Sve je u redu, gavro, ali tako? U redu se. Jesi u životu nekad pojeo kocku supe? Ne. Znači, pamtit ćeš mi emisiju. Ali dobro, i mene. Evo, stojim. Još uvek stojiš. Ali gavra kaže, e, posle ove kocke supe, ovo ja sam jedem. Tako je. Okej, okay, imaš nagradu. Zaslužio. E sad, zaslužio si, stvarno si zaslužio, svaka čast. E, ovo ćemo sada da zapečemo, kao što ste videli sada na vašim ekranima. Izvadili smo iz alu folije, ispečeno je lepo i sada ćemo samo da zapečemo sa svih strana da dobije lepu rumenu koricu. A mi ćemo sada da napravimo, to je gavra će da napravi i pecorino sos. Tako je. Ovo izgleda stvarno fenomenalno. Ovo je već počelo da gori, tako da ja pretpostavljam da je spremno sad. Da stavljamo... Stavljamo neutralno. Tako je. Dakle, pecorino sos je u stvari sos na bazi neutralne pavlake i parmezana. Parmezana. Uglavnom, to je poenta. Neutralna pavlaka i parmezan. Dobro, dobro. Dodamo parmezan. Jel to sve imaš ono kao proizvoljna varijanta? Proizvoljna ili... varijanta. Kako se kome sviđa. Tako je. Možete i bez začina, možete sa začinama. Samo nemojte da stavljate kockice za supu. Dobro. Jel inače koristiš kockice za supu kad smo već kod njih? Ne, pravim domaći bujon. Domaći bujon, tako je. Staviš pile da se kuva, tako je. Dok se ne raskuva potpuno i imaš savršenu stvar. To je to. Riblji ide malo teže, ali i on ume da se napravi može da baš lepo. Tako je. Stavljaš sada? Peršu. Peršun, pre toga si stavio i mirođiju. Tako je. Dakle, to je samo malo onako da zamiriše. I dodamo malo, ja volim da stavim,
Belog luka, svežeg. Belog luka, svežeg? Ne u praku, nego svežeg. A, dobro. Daje mu intenzivniji ukus ili šta? Intenzivniji. Aha. Ali nije ni greška da stavimo... Može i u praku. Luku praku. Možemo da smanjimo malo ovo. Evo ja ću. Ti možeš da staneš ovde dok ja smanjujem ovo na recimo sedmicu, šesticu. I uzet ću i ovo da lepo promešam da ne bi izgorelo. I to je to. I to je to? To je to. Pekorino sos je spreman. Ja mislim da je spreman i tanjir i tamo onaj pire krompir koji smo napravili. Sve je spremno u principu da završavamo. Tako je. Ja ću sipati pekorino sos ovde. Lepo miriše. Idemo sa sledećim korakom. Možeš da staviš sve na... Možemo i ovo da ugasimo. Dobro, ja ću ugasiti, evo ti možeš da staviš na dasku i da kreneš da pripremaš servir. E, stavimo samo, uzmemo kašiku jednu. Dobro. Kašika, kašika, kašika. Serviraš sa, imaš, evo ja ću naći kašiku, evo ti možeš da tamo pređeš. Evo, izvolim. Hvala. Kako i na koji način serviramo? Idemo prvo prilog, ali ono kako se servira ovo jelo, jeste da ide prilog, odnosno ovaj pire, a na prilog se stavlja ovaj gurmanski svinjski rat. Dobro, ajde radimo to. Znači, prvo prilog, pa sečeni gurmanski svinjski rat. Tako je, na taljatu. Na taljatu. Lepo se ispekao sa svih strana. Mislim da ti ovaj puter i sve ovo više neće trebati. Ne treba to više. Tako, to možemo da sklonimo da ne smeta. A za servir imamo krušku, imamo pecorino sos i odlični gurmanski svinjski vrat. Dobro. I uzmemo sad gurmanski svinjski vrat, taljat. Dobro. Sečeš dijagonalno, pretpostavljam. Dijagonalno, tako. Dobro. Da vidimo kako će da ispadne. Jesi zadovoljan kako je ispečeno? Da, da. Dobro. I miriše, pravo ti kažem, fantastično. To sve stavljamo sada na... Ovako. Baš se dobro ispekao je ovako. Jeste. Taman je fino ostao ružičast u sredini. I ostao je sok. I ostao je sok. Da ne bude suh. Da. A u sredini je taman onoliko ružičast koliko treba da bude. Mada ja volim svinjetinu da zaista ispečem. Iako je ne jedem, volim je da je zaista ispečem do kraja. Da bude dobro pečena. Da bude dovoljno pečena za svaki slučaj. I sada prelijemo pekorinu. Dobro. Imaš i još jednu kašiku ovde. Tako je. Izvolim. Dakle, stavljamo samo sa jedne strane. Tako, ono je jako bitno da se vidi jedan deo mesa, a drugi deo mesa prekriven sosom. Da ne pokrivamo ništa. Tako je. Odlično. Koji smisli ovo jelo? To je moje jelo. To je tvoje jelo, dakle ti si baš smislio. Šta radimo sa kruškom? Krušku sada sečemo. Dobro. Dijagonalno isto. Dobro, evo ja ću da ti dam čist. Može. Ovde. I ovako. Samo da ja uzmem ovako. Evo imaš ovde čiste noževe. I ovo je praktično samo kao ukras. Tako. I kao dodatak. A može i da se jede. Može i da se jede, nije samo za ukras. Kažu, ono što serviraš na tanjiru, obavezno mora da bude jestivo. Tako je. I to je to. I to je to. To je bio naš prvi recept. Idemo odmah na drugi recept. Vi gledate namirnice za gurmanski svinjski vrat, a odmah zatim pripremamo još jedno jelo što se tiče svinjetine. U pitanju je laskare u pikantnoj salsi.
Kako vam zvuči laskare u pikantnoj salsi? Ja mislim da je to prilično zavodljivo jelo i zato smo Stefan Nikolić i ja odlučili danas da vam napravimo upravo i to jelo u emisiji Gastro Maestro. Ovde imamo mnoštvo povrća. Tako je. Šta imamo sve od povrća ovde, Gavro? Imamo krastavac, ljutu papriku, neljutu papriku, šargarepu i to dinstamo na puteru. To dinstamo na puteru. Tako je, zajedno sa laskareom. E sad, laskare je u stvari deo svinje koji je prilično onako lep, kvalitetan čist. Tako je. Ja bih rekao. Jeste. Je li tako? Da. Dobro. Reci mi, molim te, kako njega pripremamo? Na žilijenu isto. Možemo da seckamo, ali tako? Možemo, tako. Ali prvo ćemo krastavac da isečemo. Dobro, da li ti treba neka pomoć možda? Može. I da ja uhvatim nešto da seckam. Može ove laskare. Laskare, dakle, na žilijen i njega. E sad, i on ima neke masnoće, reci mi samo molim te da li želiš... Znači, može ovako, pa na žilijen. Hoćeš ovako? Sve, nema ništa. Tako je to. Nisam razumeo, hoćeš ovako na pola i onda na žilijen. Tako je. Dobro. Znači, ovako i na... I sve se seče. Ne, odvaja se ništa. Ne odvaja se ništa? Tako je. Znači, sve se jede kod tebe, tu nema šta. Ništa se ne baca. U kojim situacijama odvajaš te stvari? Kada ima baš dosta žila. Ali taj laskare je sređen u pripremi, tako da nema nešto mnogo žilav. Nema, nije ništa specijalno žilav, da. Ovom jelo se prilično brzo priprema. Rekao si da ćemo da ga pripremimo otprilike za 6 minuta. Bukvalno 6 minuta, tako. Ajde, da vidimo da li ćemo da ga stvarno pripremimo za 6 minuta. Jel, u stvari, povrću ne treba puno? Ne treba mnogo, samo da se malo prodinsta. To je ona kineska varijanta, samo malo da se opusti. I generalno... Ja ću dodati za to vreme povrće, putera. Od ostalih kuhinja koje preferiraš, internacionalnih? Italijansko najviše. Italijansko, volim da pravim paste, rižota, a znam i da spremam dosta ribe, na primjer pastramku volim na žaru da spremam. Uh, da. Evo ga. Ja ću dodati isto i ovu ljutu. Ljutu papričicu. Tako je. To je po ukusu, po izboru. Koje još povrće može ovdje da se stavlja? Možemo i neke tikvice, recimo. Može po izboru. Znači, svo povrće može da se stavlja. Šta imaš kod kuće? Naprimjer, drugačije rečeno, to je laskare spremljen na kineski način, recimo. Bravo, kao ja vidim da je meni ovo kao sve na žilijen. Tako je, tako je. Ovdje samo fali u principu soja sos koju mi nećemo staviti. Tako. Pretpostavljam. Ne. Šta stavljamo u stvari da bi bio sos? Sočni stavljamo neutralnu pavlaku i parmezan. Aha, samo to? Tako je. Te dve stvari. Dobro. To je isto takođe neka vrsta pecorino sosa. Tako je. Ali bitno je da se sve seče na žilijen. I na taj način skraćujemo vreme u kuhinji. Tako je. Evo, ja sam ti već ovo isekao, Gavro. Hvala. Sve je već gotovo. I možemo sad da ubacimo... Može da se ubaci ovde. To ide odmah, jel? Odmah, sve se dinsta sa povrćem. Da primi sokove. Dodamo soli. Malo više. Malo više. Soja sos. Ali ima dosta. Ali ima dosta, tako da neće da se to primi. Dobro. I možemo malo da pojačamo. Aha, još da pojačamo. Tako je. Dobro. Jel treba još nešto da se doda unutra? Ne, sad dok, na primjer, meso primi boju, onda dodamo neutralnu pavlaku i parmezan i to je to. I to je to. Vlašac nam služi, radi dekoraciju. Dobro. Sad čekat ćemo samo malo da se u stvari sve ovo zgotovi.
Došlo je vreme i da završavamo ovu emisiju Gastro Maestro posvećenu, čini mi se, svinjskom mesu. Ja bih tako rekao. Sve što smo danas napravili, napravili smo od svinjskog mesa. Na prvom mestu, u stvari, ovaj gurmanski svinjski vrat, koji izgleda prilično dobro ovako sa dekoracijom, sa kruškama, sa pecorino sosom i tako dalje. A Stefan, ili ti Gavra, je sada završio i las kare u pikantnoj salsi, tako što je dodao u stvari neutralnu pavlaku unutra i dodao je i parmezan. Sve smo to ukuvali i sad samo je... Možemo da serviramo. Tako je, da serviramo. Izvoli, Gavro, serviraj. Dakle, koliko se ovo jelo u principu ukupno priprema? Znači, bukvalno... Trebalo mu je nekih desetak minuta. Desetak minuta, tako. Dobro. U stvari, kao kinesko jelo, ali na potpuno drugačiji način. Na drugačiji, južnjački način. Samo je žilijen kineski, a sve ostalo je prilično srpsko. Tako je. I za dekoraciju stavljaš u stvari šta? Vlašac dodamo malo. Ako imamo sveži vlašac, to je idealno. Ako nemamo... Može i suvi. I ovaj sušeni koji mi imamo u studiju će biti sasvim dobar. Ovo me nervira, ja imam OCD. I meni jesu. Moramo da ga stavimo unutra. I super. Ovo je stvarno pikantna salsa. Znači, za one koji vole ljuto... Koji vole ljuto, tako. Ovo je zaista ovako pikantno. Stefane, meni je ostalo samo još da ti se zahvalim što si bio današnji gost Gastro Maestro, što si nam pokazao kako se prave neka zanimljiva jela i tvoja jela sa svinjskim mesom i da ti se nadam i opet sledeći put u nekoj drugoj emisiji Gastro Maestro. Biće prilike. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala i vama što ste nas gledali i danas, naravno, na dve televizije TV Doktor i K1. Prijetno doviđenja.